Kakva je pozicija Srbije na geopolitičkoj mapi sveta u predvečerje 2024. kojim ćemo putem dalje? Kako je on postao jedan od dvojice evropskih lidera kojima je Putin uputio novogodišnju čestitku? Ima li političke krize u zemlji posle izbora? Naš gost je predsjednik Srbije Aleksandar Vučić. Predsjedniče, dobro jutro, hvala vam što govorite za naš program. Dobar dan vama i vašim gledalcima. Evo, ajmo najpre ove teme postizborne. Šta će sada da bude u narednom periodu kad je reč o okončanju izbornog procesa? Okončit će se izborni proces narednih 10 dana, 12, to je to. Vlada će biti formirana, to ste rekli, verovatno. Pa kako to teko rekovi, ako vas tehnika zanima... Ide još jedan krug. Na 8 biračkih mesta se ponavljaju izbori 2. januara. Mi još računamo sad taj količnik, ali čini nam se da nekih 700-800 glasova nedostaje, ali proveravamo još za još jedan mandat za listu Srbija ne sme da stane. Ako budemo imali šansu, borit ćemo se za taj 130, jer se uvek borimo za svaki glas i za svaki mandat, ako ne, svejedno, čestitati svima na osvojenim mandatima i onda ide konstitutivna sednica, idu rokovi za posle proglašenja izbornih rezultata od strane RIK-a, ide rokovi za konstitutivnu sednicu, mislim da je to 30 dana, posle toga idu rokovi za formiranje vlade. Kada se proglase rezultati, imamo mogućnost za konsultacije, posebno posle proglašenja, odnosno verifikacije mandata, i tada razgovaram sa svim izbornim listama, s onima koji hoće, naravno, i oni koji me ubede da su napravili većinu, da imaju većinu za mandatara i koga hoće za mandatara, predlažem Narodnoj skupštini tog mandatara i to je to. A kada reč o Beogradu? Pa mislim, u isto vreme će se završiti to. Tu je drugačija situacija zato što nije jasna većina. Prva je lista Srbija ne sme da stane, Beograd ne sme da stane, 49 mandata. Ispred liste Srbija protiv nasilja 43 mandata. Dakle, 6 mandata je razlika. 7 mandata ima Jovanović, 6 mandata Nestorović, 5 mandata Dačić. Nama sa Dačićem fali 1 do nerešenog, a 2 do apsolutne većine. I vidjet ćemo. Mislim, zavisi očigledno je od Nestorovića. Ako Nestorović bude želeo se ide na nove izbore, iće se na nove izbore. Ako ne, bit će neka druga većina. Kako ste razumeli jučerašnji rasplet pred novu godinu? Ko je svirao kraj, da se izrazim tim sportskim rečnikom, malo pre nam je bio ovde selektor? Pa narod je... Sreo sam Piksije ispred i baš smo ne oko izbora, nego oko fudbala, da nam kasno bude kraj u Nemačkoj na evropskom prvenstvu i... Pričat ćemo o sportu pred kraj. Da, okej. Ali, pa narod je taj koji uvek odsvira kraj. Ljudi su pokazali jučerašnji izbor i za one koji se dubinski prate, mogli su da vide jednu pravilnost svuda i u apsolutnim brojevima, tamo gde je to moguće, gde nije dramatično manja izlaznost bila, je povećana popularnost liste Srbija ne sme da stane, smanjena liste Srbija protiv nasilja, upravo mislim zbog nasilja koje su primenjivali na ulicama Beograda, što ljudi ne žele. To ljudi u Srbiji neće da vide. Samo oni misle, oni žive taj život i u svojim patetičnim pričama i u kuknjavi preko nekoliko svojih medija, ne želeći da vide da ljudi imaju svoje živote mimo toga, da ljudi hoće da gledaju u budućnost, da ljudi hoće da žive drugačije. I video se izvestan rast, to ne možete kroz procenat glasova da vidite juče, ali sam ja to video, jer ja to umem da vidim kroz biračka mesta u poređenju sa prethodnim izborima od pre 13 i 14 dana danas, dakle, kada su održani Nestorovićeve liste i pad svih ostalih lista. Ali to opet ne znači ništa. Ja moram da kažem, vi imate jednu izuzetno snažnu političku partiju kao što je Socijalistička partija Srbije, koja uvek za respekt. Dođe nekad krizno vreme, tako se nameste stvari, dođe nekad bolje vreme, ali to je jedna velika i veoma ozbiljna partija. Imate još talentovanih ljudi koji nemaju velike partije,
i koji bi još morali da napreduju u svom znanju, političkom, i verujem da će ovo prihvatiti kao moj istinski, iskreni, dobronamerni savjet. Ja bih mnogi od tih ljudi voleo da sam video u SNS-u, nažalost ima neke druge stranke, od Milice Đurđević do mnogih drugih, dakle, koji su, imaju svoj talenat, dakle, ali naravno u toj jednoj žestokoj borbi ponekad pogrešite, ali taj talenat nije nevažan, ne iskoristio. Voleo li ste nju konkretno da vidite u Srpskoj napredne stranci? Ne, da li bih voleo, voleo sam da je vidim pre 7-8 godina i verujem da bi kroz sazrevanje i malo dodatnog učenja i dubinskog učenja oko ekonomskih pitanja, zašto je potrebno iskustvo, i verujem da će ta žena i majka dvoje dece imati dovoljno priliku da to uradi u budućnosti. Da li ste juče kada ste se obraćali posle? Imali za mnoge druge to mislim. Samo što neki drugi nisu razumeli da... Neki su mislili organizujemo demonstracije, pa sad ćemo pokušati. Osim što je rezultat da su hotelijerima i ugostiteljima pokvarali posao, ne vidim drugi rezultat. Neće ljudi da dolaze tamo gde neko razbija vrata Skupštine grada. I sad pitajte hotelijere u Beogradu, hoteli po prvi put nisu puni upravo zbog toga što su oni radili. Neće ljudi nesigurnost, neće ljudi nestabilnost. Nadoknadit ćemo mi to na razne načine, organizovanjem dodatnih događaja, jer su nam drugi deo januara i februara obično prazni po hotelima, pa ćemo sada osmislimo događaje da bi ti ljudi mogli da zarade, ali to je kad imate neodgovorne tipove koji me njihov lični interes važniji od svega i ne vredi. A kada pričate o Milici Đurđević i kada ste juče govorili posle ovih ponovljenih izbora, da li ste ponovno vratili u priču? Ja sam slučajno pomenuo Milicu Đurđević, da ne bude da sam ja sad ne znam šta, hteo sam lepo nešto da kažem, ali nemam nikakve ni dogovore, ni razgovore, niti smo ih imali, niti bilo šta. Da, možda ćete ih imati. Ja pre svega želim da razgovaram sa predsednikom Socijalističke partije Ivicom Dačićem u budućnosti. Mislim da je... I dalje vidite SPS kao partnera. Ja ne mogu o tome da govorim. O tome mora da razgovara SNS. Ali da li mislim da je reč o čoveku koji doprinosi stabilnosti? Da li je reč o talentovanom čoveku? On je stariji od mene 4 godine, ali on... Razlika između nas, ako smijem da budem otvoren, on ima mnogo prednosti. Mnogo otvoreniji nego ja, šarmantniji nego ja. Ja mislim da sam od njega borbeniji i da stvari ne posmatram na taktički način dan za danom, u čemu je on nenadmašan. Ja stvari uvek posmatram za 3 ili 4 godine unapred. I mislim da je to nešto što je on počeo delimično od mene da prihvata. Kao što ja dobro razumem da sa njim ne mogu da se takmičim u tome šta ću danas i kako ću nekoga da očaram. Muharrem Bazdulj je juče rekao u ovoj emisiji da je, podsjetio je dakle na to da je dobar političar redak kao dobar umetnik, i njemu se posebno dopala vaša rečenica koju ste često koristili u kampanji: država nije igračka. Država nije igračka. U državi morate da znate šta su vam resursi, da ih vidite. Ja sagledavam ko su političari, ko su ljudi za budućnost, ko može negde u ovom segmentu da pomogne, ko može u drugom. Pa znate li kakav je resurs postala Ana Brnabić? Hoće li biti premijer? Teško, ali hoću kažem, ona je postala resurs zemlje. Siniša Mali je resurs zemlje. Ja sam govorio nekim svojim političkim protivnicima, rekao sam im, kad me pobedite ili u nekim neformalnim razgovorima koje smo imali, ja sam rekao, ljudi, ali vi morate da iskoristite moju popularnost sutradan. Ja ne mislim da se bavim diplomatijom ili ne znam čime, računam neke druge stvari u životu da radim, sicam politike, ali iskoristite jedan po dva put godišnje, me pošaljete u Kinu ili u Emirate. Veoma sam popularan tamo. Drugačiji su odnosi u tim zemljama. Nikada nećete imati nekoga ko će da bude popularan koliko sam ja popularan, dakle, iz ovog dela sveta. Nikada. Samo što neće ljudi da vam kažu, u poređenju sa legendarnim Batom Živojinovićem u Kini, danas je ta popularnost mene kao predsednika Srbije, nije sad to Aleksandar Vučić, ali veća nego bilo kada, bilo koga drugog. Iskoristite to, to je resurs zemlje. Ali neki ljudi to, sve im je zatrovano, zakrče im se krvni sudovi u mozgu, osjećaju samo mržnju, ne mislim čak ništa ružno pri tome. Da li tamo ima nekih talentovanih ljudi? Ima, plašim se da ne žele da vide
kako bi trebalo Srbije da izgleda, oni imaju problem sa planom, programom, budućnošću Srbije, ne sa nečim drugim. Znate, to vam je, vi o Šešelju pričate šta ko je, pa kao dobio je 2% ili ne znam, 1,8, nije važno. Ili o Raduloviću ili ne znam kome. To su talentovani ljudi. I ne samo talentovani. Šešelj ima mnogo veći uticaj na javnost nego što mislite, zato što imate 23-24% ljudi iz SNS-a, što je više nego svaka druga stranka u Srbiji zajedno, što ima, koji ima drugi izbor SRS. Dakle, njegov uticaj je mnogo veći nego što bi se reklo po broju glasova. Kao što imate i značajan broj ljudi kojima su zavetnici ili Dveri drugi izbor. Imate jedan deo ljudi kojima je SPS, dakle za čak 36% ljudi koji su u SNS-u SPS drugi izbor. SNS je drugi izbor SPS-ovim biračima za 65% ljudi. Dakle, morate kroz sve to da vidite kako ljudi posmatraju stvari i da gledate da izvučete najviše, da izvučete talentovane, pametne ljude koji će da vam vode zemlju. Ja sad ono što sam došao, pošto su praznična atmosfera, ali posle pitajte šta hoćete. Ja ću samo jednu stvar da kažem ljudima. Danas je 31. ili 1. januar je sutra 2024. Za godinu i po dana prosečna plata u Srbiji bit će 1000 evra. Za samo godinu i po dana. Dakle, vi ne zaboravite da smo mi došli od toga da smo imali 329, 330 evra kada smo morali da smanjujemo plate u javnom sektoru pre samo 9 godina, da ćemo doći do prosečne plate od 1000 evra. Maštali smo nekada o 500 evra. Naš drug Dragan Šutanovac je svoje vremeno bio, za razliku od mnogih, pošten, pa je rekao, e, glasat ću za SNS ako plata bude 500 evra. Pa i urednik Nina se, ako se ne varam. I Ćulibrk je rekao, ali Ćulibrk, naravno, to bi za kukulju zamumuljio. Dragan bar prizna da je to rekao, ima i tonski, pa kaže, ok, nisam se nadao da će tako brzo. Dakle, mi ćemo za godinu i po dana prosečnu platu u Srbiji da imamo 1000 evra. Šta sad moramo da uradimo? Kroz ovo, zašto sam govorio, sve ljude koji su dobri, na različite načine, neko radi jednu, neko drugu, neko treću, neko petu stvar. 26. godina, decembar, je za nas dan D. Za nas će narednih 6 meseci biti užasno teški. Užasno teški. Objasnit ću vam u 3 rečenice zašto. Mislim da je zanimljivo ljudima, a posle ću odgovoriti na svako vaše pitanje. Dakle, imate izbore u Rusiji, povećavaće se pritisak na nas. 17. marta su izbori u Rusiji za predsjednika. Dolazi do obnove Putinovog mandata u to, izvesno je, nema sumnje, ali će biti još žešći pritisak sveta na sve one koji imaju bilo kakve odnose sa Ruskom federacijom, a Srbija ih nije rušila u prethodnom periodu, što je bilo užasno teško i zbog toga smo plaćali visoku cenu čak i na ovim izborima, jedan deo pritisaka koji dolazi upravo i zbog toga. Zbog baš tih geopolitičkih igara, i zato i vidite da imate da neko spolja finansira organizaciju neku, tobož studentsku, nije ni važno, ili Forca Požega. Šta je bre Forca Požega, ljudi? Pa nije bre to Torcida splitska. Šta je Forca Požega? Gde ima u Požegi Forca? E, i to finansiraju. Ne bi li našli neke koji će da dođu ovde u Beograd, imam fluorescentni prsluk i dvostruko šatorsko krilo i sad ću ja da revoluciju da izvedem. Ajde te. Vrati se malo s roditeljima. Porazgovaraju o pristojnom ponašanju, lepom vaspitanju. Sve ću da vam objasnim. Sve ću da vam objasnim. Dakle, nas čeka 6 meseci užasno teških u političkom smislu. Ali dobrih za ljude. Sutra, od sutra, povećavanje penzije od 14,8%. Povećanje minimalne zarade od 17,8%. To je najveće povećanje minimalne zarade procentualno u istoriji Srbije. Nikada nije minimalac povećan sa 40 na 47.154, dakle 17,8%. I 10% plate u javnom sektoru. 10% plate u javnom sektoru. Sve to raste od sutra, dakle u februaru ljudi to primaju. U martu ćemo moći da merimo kolike su plate. Računajte da će tada prosečna plata biti oko 830-840 evra. Dakle, već u martu. Računamo i u januaru, ali nije januar zbog velikog broja neradnih dana. Lakmus papir, dakle, imate u januaru i novogodišnje praznike i božićne praznike. Postoji sad inicijativa, vidjet ćemo šta će vlada da uradi po pitanju drugog dana Božića da bude neradni dan. I onako niko živ ne radi, samo da vidimo 8. januara, da vidimo možemo li to zakonski da formalizujemo, ne možemo li, kako da to, da tu odluku izvedemo i šta možemo da uradimo. Dakle, te će mart biti reper pravi. E sad,
To je što se ekonomije tiče, ekonomija funkcioniše dobro, MMF sve pohvale. Da nema ratova u svetu, mi bismo dobili investicioni rejting. Ode Srbija u nebesa. Šta je loše? Loše je što očekujem pritiske oko Kosova. Velike pritiske oko Kosova očekujem, zato što je suština svega da oni moraju da reše kosovski problem pre nego što uđu u bilo kakve razgovore oko Ukrajine. Jer Putin će u nekom trenutku uvek za njih postoji opasnost da im Putin kaže, pa imate, kako možete kažete da to ne priznajete kad ste napravili kosovski presedan. Oni ne mogu to sebi da dozvole. I to je već govorio više puta. I ne mogu, mislim, nama se to nije dopalo, ali moram da vam kažem da sam na njegovom mestu, pa verovatno bih i ja to koristio. Njegov je interes Rusija. On traži nešto za što može da se uhvati, kako će da objasni to, upao sam i zauzeo sam Krim, zauzeo sam Donbas, zauzeo sam Zaporožje, Kherson, istorijsko pravo i ne znam šta sve, to ne ide u savremenom svetu. Mora nađe pravni presedan. On se borio za svoju zemlju, sa to što to nije bilo u našu korist, tu da radimo. E, oni na to moraju da računaju na Zapadu. I oni zato će da pokušaju po svaku cenu i jedini smisao Ujedinjene nacije. Mi smo se upinjali i upirali oko manje važnih stvari. Oko tablica, na primjer? Pa između ostalog. To je 2011. još kad je potpisan taj sporazum. Pa smo nasiljem Kurtija dovedeni u nemoguću poziciju da nam 99% Srba ima baš te tablice. Pa šta sad, da zaustavljamo svakog Srbina i da ga maltretiramo sa tim i takvim tablicama i ne znam čime. S druge strane, naš interes, otvoreni Balkan, naš interes da bude sloboda kretanja, a sloboda kretanja podrazumeva i promet i motornim vozilima, da više zarađujemo, da imamo bolju ekonomiju i tako dalje i da pokažemo dobre signale prema Albanci i prema svima. Ta odluka da našteti srpskim interesima? Ako me pitate, ja mislim da ne, ali da li su Srbi mnogo srećni, pa nisu nikada ni zbog čega. Ali naprotiv, mislim da će ta odluka da donese koristi srpskom narodu i mislim da će Srbiji u celini da donese koristi. Postoje stvari o kojima ja ne mogu javno da govorim. Dobro. Ali i time i nekim drugim stvarima mi smo izbjegli velike zamke i velike opasnosti za Srbiju. To je sve što mogu sada da kažem. Jednog dana ću moći mnogo više da govorim, ali i ovo je ostalo, ne brinite, u službenim beleškama. I ko je kako i na koji način i čime pretio Srbiji i šta su bili odgovori. I dobili su veoma jasne odgovore za ono što ih najviše zanima. A to su Ujedinjene nacije, specijalizovane agencije, organizacije, institucije Ujedinjenih nacija. I to očekujete, taj pritisak u narednih nekoliko meseci? Očekujem januar i februar. Kraj januara, druga polovina januara i februara očekujem da pritisci budu najžešći. Pa njima se približavaju. Šta ćemo mi onda? Uz ruske izbore idu, bit će jasan odgovor po tom pitanju. Kao što je bio od početka i to sam im rekao svima njima, dakle od Šolca, Makrona do svih ostalih. I nastavit ćemo sa vrlo jasnim, dakle, ne odgovor da može se tumači i ovako, onako, ne. Po tom pitanju je jasan odgovor. Ali očekujem to u januaru, februaru. Zašto? Zato što će tada biti pik njihove kampanje oko evropskih parlamentarnih izbora, dakle izbora za Evropski parlament, jer onda će i svaki od ovih koji mrzi Srbiju od Šidera do Grošelja da se nađe pametan, da nam soli pamet o Srbiji, ruska gubernija, kolonija, izbori ovakvi, nema demokratije, nema ovoga, pošto valjda misle da će tako da dobiju neki albanski glas više ili ne znam već šta, jer to su sve inače ljudi koji ne podržavaju samo nezavisno Kosovo, već su izraziti albanski lobisti. Samo to ljudi u Srbiji treba da znaju. Ti koji su na strani tobož jedne liste Srbije protiv nasilja i kritikuju vlast u Beogradu, 95% njih su izraziti albanski lobisti. Od Šidera do Fiole von Kramon. Samo to ljudi treba da imaju u vidu. Da to nije odnos prema Vučiću, već je to odnos prema srpskom pitanju u celini. Mislim da ljudi dobro znaju, posebno kad je reč o... Neki znaju, neki ne znaju. Fiole von Kramon. Ali za mene je strašno važno da ljudi znaju, dakle, da dolazi dobro ekonomsko vreme. Ta ideja o Expo 2027. odnosno 1. decembru 2026. je nešto što nama mora da da strašnu energiju. Energiju na mlazni pogon. Energiju koja mora da bude ogromna, da svi razumemo i da tog 1. decembra kažemo sebi promenili smo lice zemlje. Mi moramo da izgradimo stotine kilometara autoputeva, stotine kilometara pruga. Moramo desetine bolnica da izgradimo. Moramo najmodernije mašine da uradimo. Taj ekspo naš mora da bude sve u
toj digital varijanti, dakle u high-techu, u veštačkoj inteligenciji, mi moramo se predstaviti kao jedna od najmodernijih zemalja Evrope. To mora da bude, ne, postavili smo šator pa smo tu doneli jedne bombone, jedan keks koji proizvodi. I to. Ali moramo da predstavimo svoje znanje. Moramo predstavimo Srbiju kao zemlju budućnosti. To će da bude fantastično. Moramo da završimo nacionalni stadion do tada, koji će bude jedan od tri najlepše u celoj Evropi. Ne može se takmičiti sa Florentinom Peresom koji uloži čovjek na kraju milijardu i po u svoj stadion i ne znam šta više. Imate da pomerate, hoćete da vas ladno, da vas hladi, da vas greje, hoćete da se sunčate na stadionu, da vam pada kiša, pa sve može. Dakle, ne možemo to da napravimo, ali ne znam koji će još stadion u Evropi da bude bolji od našeg. Da vas vratim samo na ovo što se dešavalo u prethodnih nekoliko nedelja u našoj zemlji, odnosno znači dve nedelje od kada su završeni izbori. Očekujete li da će se ovi protesti nastaviti posle nove godine? Ja vas zamolim za malo više entuzijazma po pitanju ovoga što sam rekao, zato što znam da suštinski navijate za to, a svi biste nekako da me vratite u to da pričamo o tome kako su hteli i pokušali... Ne, ovo sam htela da vas pitam. Samo, ne mogu, Nova godina je i Božić dolazi, stvarno ne mogu o glupostima da govorim. I o snovima neodgovornih ljudi da na ulici zauzimaju vlast. Ali ovo hoću da vas pitam. Tokom ove predizborne kampanje i posle izbora, mnogo puta se čulo da je ono što je naš najveći trenutno problem od tog dela opozicije jeste to što je vlast nesmenjiva, odnosno što ste vi nesmenjivi. Kako sam nesmenjivi? Kako sam nesmenjiv? Pa ima samo jedna sitnica. Samo moraju da pobede na izborima. Oni su smislili nešto što ja nisam video u svom životu. Oni su sebe u to ubedili. Pa kaže, vidi, pa vladao je Tadić, pa posle toga je morao da ode. Pa je vladao Milošević, pa je morao da ode. Pa sad je naše vreme. Prošlo je mnogo godina, a sad mi dolazimo na vlast. Oni su sebe lagali, svoje su pristalice lagali da oni pobeđuju u Beogradu sigurno. I kao što ste videli, oni su ubedljivo izgubili u Beogradu. Druga je stvar što su oni nečim pridobili, da taj izraz upotrebim, da ne budem do kraja iskren, što bi neko protumačio kao vulgarnost Miloša Jovanovića i njegovu listu, pa sad kao, ej, možda bismo bili tu svi zajedno negde u egalu sa naprednjacima. Jesu dobili Beograd? Pa nisu. A kamo li nešto drugo? Oni su ubeđivali sebe, ej, naš je red. A što je vaš red? Pa eto, jer nam se tako može. Jer nam se tako hoće. Jer smo mi moderni, a vi ste seljaci. Pa što smo seljaci? Pa ti, bre, Vučiću, se ni ne drogiraš kako hoćeš da budeš modern. Pa ozbiljno. A to sam čuo na dva mesta. E, bre, nikad nisi probao, bre, čoveče, šta ti hoćeš da vodiš Beograd, bre? Pa ne možeš ti da poznaš dušu Beograda. Neću ne da opitam ko vas je to pitao. A ne znaš? Ne znam. Pa dobro, kad kažem ne znaš, to sam čuo na 10 puta na različite načine. Bolje da ne govorim na kojim sve mestima. Dobro. Ali situacija je eskalirala prošle nedelje, pre 7 dana, kada je jedan deo opozicije najpre pozvao ljude, pa zatim i predvodio taj pokušaj upada u gradsku skupštinu. Posle toga je bilo dosta priče o tome kako je država znala, kako je moguće da je toliki broj specijalaca, policajaca, kako zapravo da ne bio unutra u zgradi skupštine. Unutra. Policajce. Bila brigada. Brigada policijska. A da. Nije bila cela brigada, nego deo brigade, naravno. Da. I posle, kad ste vi rekli da je država znala, recimo Nebojša Zelenović je rekao kako su oni znali kad ni mi koji smo učestvovali u tome nismo znali. Ma stvarno. Svi su oni znali i oni ništa drugo ne znaju da se pohvale jedni drugim i da ispričaju. 50 novinara je znalo. E, ali spremite se. A videli ste, pa je stigao nalog inače sa jedne tajkunske televizije. E, aj sad malo pomerite kamere s ulaza, primetit ćete, to je trajalo nekih 4-5 minuta. Pomerite kamere s ulaza da ljudi obave posao. Pa to ceo grad priča. Pa to njihovi novinari pričaju na svakom mjestu. To im svi oni političari pričaju. Svi su to najavljivali. A onda počinje skup i sad ja kažem, ne verujem da su toliko neodgovorni, ne verujem da su toliko glupi da to stvarno misle. Ja kažem ljudima, ovima ne verujem, oni kažu, predsjedniče, mi imamo jasnu dojavu da će to da rade. Ja kažem, nemogući ljudi da su... Šta je smisao? I da uđu unutra, da pa šta? Šta onda? Iznećete ih napolje, kaj je problem? Naše obaveze da čuvamo institucije, oni nemaju pravo da borave unutra, nisu pozvani od nadležnih organa.
Kajmo, ok, radite svoj posao i to je to. Jel niste da je na tom mestu zaustavljena ova politička kriza koja je nagoveštena posle izbora? Politička kriza je zaustavljena na biračkim mestima. I na biračkim mestima je narod i građani su, narod i građani su rekli svoje. I oni su to znali. I možete da imate sve tehnike, sve iz priručnika, sve by the book da uradite. Neće vam proći. Neće vam proći zato što nemate politiku, zato što nemate legitimitet, zato što nemate narode za sebe. To nije skupio sam 1005 ili 10 ili 20. Većina naroda je protiv toga. I to vi znate, i to vi vidite i to osjećate. Narod te probleme rešava na izborima. Iza paravana, ubacujući listići u kutiju. Dakle, to je način kako se kriza rešava. I to je ono što je krizu rešilo. A ovo je sve očajnički pokušaj da izbjegnete sobstvenu odgovornost za Bog zna koji je loš rezultat. Kažu, pa ne, nije to, to je dobar rezultat. To je dobar rezultat, njih 15 lista koje su imale po 3-4%, sad odjednom imaju svi zajedno 23%. Pa samo Ponoš je imao 17%, pa gde su im bili ostali opozicioni kandidati koji su išli na izbore i tako dalje. A sad su ujedinili i Kusu i Repatu i sve drugo dobiše 23%. Oko 900.000 glasova, vi da, 900.000, oko milijuni 800. Da, pa, skoro duplo. Nerešeno. Skoro duplo više. To je kao u košarci 80. I posle prošlih izbora. Zvezda i Gokeja da kažete nerešeno. 80, 40 i nešto, tako da nerešeno. I posle prošlih izbora je bilo, ajde da pogledamo samo jedan snimak koji smo dobili. Dakle, da pogledamo kako je to izgledalo i posle prošlih izbora je također bilo sličnih ideja. Uvek, posle svih izbora. Plan za večeras. Branko, dakle, pre svega nekoliko minuta je blokiran saobraćaj za vozilo u ulici Kralja Milana, gde se i nalazi zgrada RIK-a, gde već, evo, 11. veče na poziv liste Srbija protiv nasilja se okupljaju građani. To što sam duboko uveren da su izbori pokradeni, pa da vidim šta će oni za koje smo glasali da preduzmu tim povodom. Ko se dopusti ova epska krađa, koja je sada izašena, za koju vam je svaki strani posmatrač rekao da nikada, nigde nije tako nešto video. Ako se sada dopusti da prođe tek tako u Srbiji, ne da više neće biti demokratskih izbora, nego uopšte više neće biti izbora. Insistirat ćemo na javnom prebrojavanju svakog glasa i ponavljanju izbornog procesa pred očima javnosti. Ugrožena ljudska prava, ugrožena biračka prava ovih građana, državljana Republike Srbije. Dakle, ukoliko se ne plašite ničega, ministre Martinoviću, otvorite lepo te biračke spiskove da vidimo. Mislim, stvarno mi nije jasno čemu demagogija. To je dve kategorije nepravilnosti. Jedne su lakše, druge su teže. Dakle, na svim onim mestima gde su utvrđene nepravilnosti, mi ćemo insistirati na ponavljanju izbora. Ja pozivam građane danas da u 18 sati dođu ispred Skupštine grada i da branimo izborne rezultate i da tražimo poništavanje ovih izbora. Na 5% biračkih mesta za parlamentarne izbore i na čak 9% biračkih mesta za beogradske izbore zabeležene su nepravilnosti koje su neposredno kompromitovali izborne rezultate na tim biračkim mestima. I vi već nekoliko puta ponavljate da su predstavnici ODIHR-a ovo znali. Da su znali. Da, šta su znali, ovi im rekli. Neće biti priznati rezultati. Oni im rekli, oni osobno rekli. Kako da ne znam. Oni im rekli da neće da priznaju rezultate i to napred. Pa kao i svaki put. Nisu priznali ni 2017. ni 2020. Nikad nisu priznali rezultate. Jer oni ne mogu da izgube. Oni su toliko pametni. Oni su elita. Kako oni da izgube od nas, kretena, iz Batajnice, Borče, Ovče, Koteža, Lebana, Leskovca, Vranja, Kruševca i ostalih mesta u Srbiji. Oni su geniji i elita.
Oni su tu da uzimaju, da mi svi zajedno radimo za njih, da oni uzimaju naše pare, da lepo žive, ali da kažu, pa da u redu je, lepo mi živimo, ali brinemo za neke druge. A kad dođemo do tih drugih, onda, pa nemojte, neće valjda u Beogradu da nam odlučuje Batajnica. A što da ne odlučuje? A što Batajnica da ne odlučuje jedno prelepo mesto sa 30.000 ljudi koji imaju izborno pravo? Dakle, ogromno mesto, veoma važno. Zbog čega da ne odlučuje? A što imaš protiv Batajnice? Što imaš protiv Ovče, Borče, Koteža? Što imaš protiv Resnika? Ali udrate na izjavu Dragana Bjelogrlića koji je rekao da je praktično to jezgro, gradsko jezgro Beograda glasalo za opoziciju. Pa da napravimo mi jednu opštinu gradsko jezgro. Da se zove to gradsko jezgro i da oni tu uvek pobedi i da upravljaju gradskim jezgrom. I da kažu imamo vlast nad 300 kafića, nad ovim splavovima što kažete da ne znate, što pokušavaju uvek da vam kažu moraš malo se družiš s mladima da vidiš kako to stvarno izgleda, taj život, a što mene ne zanima. Tako da, kako bih vam rekao, narod će da odlučuje i narod je dao presudu za sve to. Ali ovo je genijalno napravljeno, zato što ovo svaki put isto. Svaki put isto. A jeste videli da su pokazali jedan zapisnik? Nisu. I za ove lažove iz Crte koji su juče lagali, koji su više Srbija protiv nasilja nego sama Srbija protiv nasilja, zato što to rade u dogovoru i sa mnogima s polja, a ne samo unutrašnjim faktorima. Dakle, moje pitanje je samo, pa čekajte ljudi, a gde su vam zapisnici? Pa vi potpisaste sve zapisnike. Sve zapisnike potpisaste. Sve pošteno bilo. Nemate ni jedan zapisnik, nikad manje nepravilnosti, nikad manje problema. Sve mirno prošlo, ali je sve bilo pripremano unapred. Zato što su postojali nečiji spoljni interesi da se to uradi i očekivali su ovog puta da ćemo mi slabije proći. Nisu pratili kampanju, nisu pratili promene tokom kampanje koje se događaju i onda iznenađenje za njih. I onda opet očaj, mi ćemo na ulici da uzimamo vlast, neće nigde da uzimaju vlast. Dok ne pobede na izborima. Dakle, vlast je smenjiva i tekako. I ono što je suštinska stvar, to je da mnogo toga sada zavisi od SNS-a, ili će SNS prepoznati kako da svoju istorijsku ulogu završi ili da je produži, ali da ono bude u pozitivnom smislu zapamćeno i najpozitivnijem u srpskoj istoriji kao vreme ogromnog napretka i procvata države, ili neće razumeti, pa će na mnogim mestima nastaviti sa ljudima koji ne vode računa o narodu, arogantni su, bahati su, nisu dovoljno vredni i marljivi i tako dalje. Na njima je da tu odluku donesu. Tako da to pre svega zavisi od njih, a ne od ovih drugih šta će o njima da govore. Jer na kraju rezultate se vide. Tako da, bit će mnogo toga što... A zavisi li bilo šta od međunarodne zajednice, budući da je bilo takođe poziva, evo vidjeli smo i u ovom prilogu, da se međunarodna zajednica uključi, da ne prizna rezultate izbora, govorili su da vam niko nije čestitao od zapadnih zemalja. Oni meni ne mogu formalno čestitao mi, to mi je napisao u čestitke da mi je, ja inače nikad ne bih rekao da nije napisao da je to oficijalna čestitka Emmanuel Macron, na primer. A neću da govorim o drugim ljudima, svim koji su me čestitali. Da, dobro, izbori još nisu. Ma nastavno što nisu izbori završeni, to su parlamentarni izbori. Da, da. Dakle, nisu predsjednički. Ali sam bar od 11-12 evropskih premijera dobio lične čestitke i tako dalje. Pre nego što pogledamo još jedan snimak, kad smo od kod tih čestitki najavila sam, pa ću vas to pitati. Videla sam juče kako ste odgovorili. To mi ne znači ništa. Za mene je važno šta misli naš narod. A što oni ne kažu, pa šta je rekla Narodna republika Kina? Bile ideje nekih međunarodna komisija neka da se pozove. Međunarodna komisija. Vidite, neki ljudi žive u tom vremenu, neki ljudi žive u vremenu 1991-1996. Oni ljudi stvarno misle da je neko Miloševićevo vreme i da ne znam šta. Ne mogu da se izmeste iz tog perioda. Da vam objasnim zašto. Zašto su tad bili mladi? Bez obzira su moje godište stariji, pa su tad imali 25 godina, ili su još stariji pa su tad bili 35 godina, ali ih to vraća u mladost, da su oni bili važni, da su se pitali, da su oni prelomili konačno u Srbiji i tako dalje. Sačuvaj Bože kako su prelomili, ali to sad nije mnogo važno. Oni bi da budu važni. I zato pominju te godine. Gonzales i ostala čuda. Aj, nemojte da se igrate sa državom. Suviše ovo ozbiljna država danas u odnosu na državu iz 96. i 97. A mislim da ima jedan ključni problem i ključna razlika. Tada su ti ljudi
u dobrom delu opština stvarno pobedili na izborima. Sad nisu pobedili ni u jednoj. Jel vi razumete? Nigde. Gde su održavani opštinski izbori? Održavani su u 66 opština, ni u jednoj nisu pobedili. Digresija samo u vezi sa Putinom, da ne zaboravim. Videla sam da ste rekli to da je logično što je samo vama i Orbanu čestitao Vladimir Putinom godišnje. Pa kome da čestita? Šolcu? Praznike. Ne razumem. Sad kao, što je čestito tebi? Pa ne, kome da čestita? Jedina zemlja koja mu nije uvela sankcije. Orban mu je uvela sankcije zato što je deo Evropske unije, ali u nekim drugim odlukama. U nekim drugim stvarima, u drugim odlukama je bio korektan prema Rusiji, to Putin ceni i to je to. Mogu li zbog toga da izostanu neke druge čestitke? Ne razumem. Vama? Meni? Da. Pa što to mene briga? Ne. Ja ne živim za čestitke. 500. put vam ponavljam, u politici živim za to šta će da se priča za 30 godina, 20, 30 i 40 godina. Zato mi je stalo za ove 3 godine kakav ćemo rezultat da napravimo i šta je to što ćemo da uradimo. Dakle, to je suština. A to, da li će neko da voli poziciju Srbije, a što bi je voleo? A pogledajte koliko njih iz regiona je navijalo protiv liste Srbija ne sme da stane na svaki način. Najprljavijom mogućom kampanjom. Pa ljudi, ja sam juče, došlo mi da umrem od smeha čitajući strašno veliki skupovi, kaže Karl Bildt u Beogradu, nezadovoljstvo naroda, ja gledam, jesi ti ozbiljan, dečko, kada ovo govoriš. Šta pričaš ti? Gde ti to čitaš? Gde ti to gledaš? Ajde da pogledamo još jedan kratak. Evo da kaže ko Šider, pa na društvenim mrežama kaže. On mi kaže, videlo hrpu poziva, kaže, to je strašno, fotokopije. Onda mi uzeli, pregledali to sve čisto ko suze. I da završimo jednu stvar. Videli ste onog koji se lažno predstavlja da je student, a nije student. Onaj mladić, one marame, rajfi, što stavljaju i sve to. Znate li vi o čemu je problem tu? Problem u tome što su ti ljudi toliko neobavešteni da oni ne znaju da je birački spisak dostupan i da je birački spisak od iste te crte 2022. godine rečeno da je gotovo savršen i da je unapređen u ogromnoj meri. Sve vam je dostupno, sve mi je javno. Na sajtu je, da. Pričate gluposti, kao, pričate gluposti sa toliko neznanja. E, dajte nam da vidim. Evo ti vidi. I? Šta si ti video? To ti pomogne Forca Požega, šta? Pa koga vi, s kim se vi šalite? Država je, Srbi su i građani Srbije svi, ne Srbi samo. Svi građani Srbije. I Bošnjaci, i Romi, i Mađari, i Rumuni, i Slovaci, svi. Pokazali su jednu stvar. Oni vole svoju državu. Oni neće da se igraju. Vidio sam čak izvanredan komentar i gospodina Gajića iz Jeremićeve stranke. On je rekao, da, pa za to što vi tražite, samo da imate u vidu. Zbog toga je Srbija stupila u rat 1914. godine. Govoreći o ovima što traže oko međunarodnog prisustva i međunarodne istrage. Ali šta to vredi neznalicama da objašnjavate koji ne razumeju državu? A naš narod osjeća državu. Naš narod voli državu. I naš narod je čuva državu. I na jučerašnjim izborima, uz mnogostruko uvećani rejting liste Srbija ne sme da stane, narod je rekao samo to je zato što hoćemo da sačuvamo. Da pogledamo još jedan snimak, baš ispred Ministarstva državne uprave, tada je stigao odgovor taj o kome vi govorite da je birački spisak, tražili su birački spisak, iz Ministarstva im je odgovoreno da je on već dostupan svim građanima, imaju uvid u njega.
Da, evo, ovo su scene koje ne želimo da gledamo na ulicama. Da vam kažem, ovo je pokušaj ponižavanja običnih normalnih ljudi koji rade svoj posao službenički, rade ga pošteno za neveliku platu. A onda dođe neko, ali u čoporu su ljudi jaki, vidite, to je udarac snage pileta. Pile bi vas jače udarilo nego ovaj što vas je udario. Nije problem u tome. I ovaj momak koji je tu iz obezbeđenja, on je to da imao još jednog momka, sam je mogao da ih iznese i poređa ko sardine napolju, ali je izbjegavao sukob, pa zato to nije uradio. Dakle, ovo, bukvalno ko pilići, i ovaj posljednji, to vidi se da nikad ni na ulici nisu bili, niti bilo šta, ali u čoporu se osjećaju mnogo jaki, pa misle da imaju pravo da udare svakoga. A da ne date ženama da izađu, majkama da odu kući svoje deci da naprave ručak, bilo kome, da uopšte ne patetišem. Da vi zabranjujete nekome gde će i kako će da se kreće. Jer ste vi tako smislili da to možete. I za ovo smo mi krivi. Za ovo smo mi krivi, za ovo sam ja krivi. Izvinjavam se i izvinjavam se ljudima iz Ministarstva državne uprave jer ja nisam bio obavešten da se ovo tako dešava. Niko mi to nije rekao. Ovo, ovakvo poniženje da dopustim za bilo koje građane na Srbije, da se ovako skupi neko ko će da mu odrediti, ti smeš da prođeš, a ti ne smeš da prođeš. Ozbiljno. Ti ćeš da ograničavaš nekom slobodu kretanja ovde. Aj kad moramo da trpimo vaše budalesanje i maltretiranje celog grada sa 50 šatora u kojima ne spava ni vas 10, ok, trpet ćemo. Ali nemojte da maltretirate sve druge ljude. Nemojte da nas izdržat ćemo jedan dan, ali nemojte fizički da ih maltretirate. Znači da ovo više policija neće dozvoljavati, ovo? Ovo. Ovo je sramota. Ovo je sramota za mene, sramota za našu državu. Da je ovako nešto dozvolili, to se neće ponoviti. Možda će da se ponovi u pokušaju nečijem, ali će biti oštro sankcionisan. Da. Pre nego što pustim još jedan snimak, juče ili preključe, čini mi se nekako da je protekla ispod radara ova vest da je tužilaštvo Bosne i Hercegovine odlučilo, doneo je tužilac zapravo naredbu o nesprovođenju istrage protiv vas, a podsjetit ću, tužba za vas, podneta je zapravo krivična prijava protiv vas 2020. godine, da ste posticali na genocid, zločin protiv čovečnosti, ratne zločine, zbog jedne izjave iz 1995. godine, tužilac je odlučio da nema elemenata za krivično gonjenje. Zato što je tužilac kogod da je sagledao kontekst i video sve. I ja mislim da je veoma važno... Oleg Čavka. Stvarno ne znam. Nije mi ni važno u krajnjoj liniji. Ja sam ponosan na činjenicu, dao sam sve od sebe da sa Bošnjacima živimo u miru i živimo u miru. Moj koalicioni partner, verovatno i nama najbliži partner je Bošnjak. Na svaki izbor izlazimo zajedno. Pobedili smo u Novom Pazaru. Ja dobijam veliku podršku od ljudi koji su Bošnjaci zato što znaju koliko smo uradili. Otiđite, pitajte Bošnjake kad su feri koji ne glasaju za nas. Oni će vam reći više je Vučić uradio nego svi drugi pre njega zajedno. Svi koji su fer će vam to reći. A to je ono što oni umeju da cene. Bošnjaci veoma umeju da cene i pažnju i rezultate. Ko im je došao u Karajukića bunare ikada? Ko zna gde je ugao? To je posljednje mesto na granici sa Crnom Gorom. Dakle, hoću vam kažem, ceo Peštar obišao. Skoro svako selo. Puteve izgradili koje nije niko nikada gradio. Izgradili Novi Pazar, Tutin, tamo gde nam je Šemsudin poginuo. Kučević, 22 km imate sad briljantan put. Preko Ribarića također radimo i gradimo koji povezuje dole i sa Zubinom potokom, dakle i sa Tutinom. Istovremeno gradimo dva autoputa. Jedan do Pazara, dakle ići će vam brza saobraćajnica Kraljevo-Raška-Pazar, ide vam autoput do Duge Poljane, preko Duge Poljane do Boljara. Gradimo univerzitetsko, gradimo bolničko-klinički centar u Novom Pazaru koji će košta kao Svetog Petra Kajgana. Dakle, zato što nismo verovali da moramo da rušimo još jednu zgradu, sad i to moramo da rušimo da bismo to napravili. Milion stvari radite i gradite. To ljudi umeju da poštuju da cene. I bio sam srećen kada sam video ponudu turističke organizacije Pazara na nekom od ovih sad sajmova, Wine Vision ili tako nešto, pogledam i vidim crkva Petra i Pavla, Sopoćani, Ali Altul Alem džamija, Sultanija Valide džamija i tako dalje. Dakle, hoću da vam kažem, to je bogatstvo naše, jedno i drugo. Ta naša i verska raznolikost. To je bogatstvo Srbije koje možemo da ponudimo svima. Da to bude jedna od najboljih turističkih destinacija. A to da se ja pravdam nekome i da objašnjam svaki dan nisam ubio Cvijana, nisam imao snajper tu i tu što izmišljate već ne znam koliko decenija,
I da, tačno, idioti jedni, ono je jedno stativ, a ono je jedno kišobran. Idioti jedni jer se pravite da ne vidite, iako vam je jasno da nije puška. I 1000 puta vam to kažem, ali ne vredi jer volite da lažete. Pa sam ja ubio Cvijana, džabe im što im kažu kako je čovjek stradao i dobio sve, ali ne vredi. Zamislite, ubio sam Cvijana. I svi treba da se pitate, a što narodu tako nešto ne veruje? A šta si uradio s Oliverom Ivanovićem? Šta si svoj? Pa ništa, pomagao. A hoću samo da vam kažem, ne vredi. Ne vredi kad neko se rukovodi mržnjom. Kad se neko rukovodi glasinama, a ne istinom. I kad mu je lakše da to bude tako, jer ne može da objasni drugačije zašto je toliko puta poražen. Kad ste već to pomenuli, dobili ste i tu vrstu pretnji. Dakle, ajde pogledamo i ovaj snimak. Kakvu sad? Hapšenje. A hapšenje? Pa dobro. Nije baš već. A gde su mladi, tu je i pesma. Tačno su prorekli da će pred njima biti godine tuge i patnje i bola u zatvoru. Četiri proleća, četiri leta. Sigurno će Siniša Mali pevati u jednom trenutku ispred različitih institucija, možda i 4 godine. Aleksandar Vučić mnogo više od toga. On će verovatno kao šef kriminalnog klana koji upravlja Srbijom imati vremena da piše pesme 40 godina, ali ono što je zanimljivo da su njih dvojica uvek zajedno kada tako provociraju građane Srbije. Nije ni to slučajno. Pretpostavljam da je to zbog toga što je u svakom mafijaškom klanu knjigovođe najvažniji. Doživljava to kao proročke reči Aleksandra Vučića, on shvata kakva je sudbina pred njim. Smešno. Pa kako vam kažem, ja ovo ne gledam. Ja sad sam video prvi put u životu. Pa kako neko normalan posle ovoga može da izađe ko ovo gleda? Pa zamislite, vi idete, pobedili ste na izborima. Oni vam prete hapšenjem, ubistvima, ne znam čime. A onda vam je najveći greh što je Siniša Mali, ja Siniša Malim kažem, ne kažem da su oni luđi, kažem Siniša, ti si sve ste luđi za Sinišu Duleta i za njih. Da, dakle, smatila se. Zato što je i ta pesma postala hit. Super Brenina pesma postala apsolutni hit svuda, ko što nekad bilo Pada Vlada. Ja kad sam bio na čelu Vlade, ja odem u kafanu pa pevam Pada Vlada. Svi pevaju tu pesmu, šta da radiš? Popularna pesma. Sad svuda se peva 4 godine. Narod srećan što ovih, zamislite Srđan Milivojević negde da vlada. I on, pesmu i ovaj... vam je i Ćuta posvetio, on je rekao da ste diktator iz Škode, čini mi se tako nešto. Je, zamislite diktator u Škodi. Diktator u Škodi, kakav je to kontradikcija na dijekto? Znate nekog diktatora u Škodi? I to je iz 2006. godine ili 2005. nemam pojma. Koje mi je godište Škoda? Dakle, ali samo oko ovoga. Dakle, šta im je zasmetalo? Ja, i uvek je tu taj dvojac. Pa su onda imali, to mi je Siniša pokazao, kaže, e, ova dvojica mora da su homoseksualici. Okej, okay, Vučiću pederu. Stalno su zajedno. A ovaj je knjigovođa. Pa, dečko, ti ne znaš šta je knjigovođa. Ti si ponavljao razred. Pa ti si ponavljao razred, pa si upisao u Kosovskoj Mitrovici, misleći da ćeš moći da završiš nešto ili ne znam ni ja šta sve, pošto pre toga nisi mogu u Trsteniku razred da završiš. Dakle, nama, oni bi želeli da najgori upravljaju Srbijom. To se, u Grčkoj se taj oblik državne uprave, ne mogu da kažem oblik vladavine ili državnog uređenja, nazivao kakistokratija. Vladavina najgorih. Stvarno najgori. Milivojević, ovaj iz G17, Aleksić. Dakle, totalne tabula raze, neznalice. Naučili iz novina, zato ono informaciju, sad ću ja i pričam brzo. Vi kažete neka ih Bog poživi, ali ima neki politički protivnik. Ja kažem, sve Bog da ih poživi. Da, a ima i neki politički protivnik. Marinika Marinika Tepić i da prekine štrajk glađu. Lepo sam je zamolio u prethodnu subotu da prekine štrajk glađu. Vidite da me je poslušala. Besmisleno je bilo. Za sve je to besmisleno. Znaju oni da su oni to izmišljali, da malo glume heroje, da malo glume povređenost, da malo se zaboravi da li su oni krivi za to što su izgubili izbore ili ne, nego da bude, naravno, kriva vlast. Sve je to u redu. A što se zatvora tiče, pa da vam odmah kažem, malo da se ja u zatvoru odmorim od vas. Pogledaj, mi uredili zatvore. Sad su zatvori mnogo lepši nego što su bili u njihovo vreme. Ako mi garantuju parizer i majonez, nikakav problem. Znate u čemu je problem?
ljudi koji imaju časti, koji imaju obraza, koji imaju ideju i ideologiju, za njih politički progon nikada nije problem. Zatvor, privođen sam mnogo puta, uglavnom zbog fudbalskih utakmica, košarkaških i ne znam čega, i tuča kad sam mlađi bio. Nikada zbog lopovluka, nikada zbog kriminala ili nečeg drugog. Možete me gonite za šta hoćete, da me uplašite, ne možete. Jer iza mene ostaju dela. Vi nećete da pobedite nikada, ali oni, bilo iz SNS-a, bilo iz neke druge političke stranke koji me budu nasledili, zapamtite moje reči. A pošto to sve ostaje zapisano, sad imate digitalizaciju svega. Dakle, neće moći da okreće one bele linije po putevima, autoputevima i brzim saobraćajnicama, a kamoli da okreće škole, bolnice i sve drugo koje smo uradili. Uzgred, u drugom polugodištu kreću deca u Sjenici u najbolju školu u Srbiji, 13 miliona evra, 13-14 miliona evra, imaju bazen, nema ga u Beogradu takva škola. I onda me pitate što me Bošnjaci vole. Dobro, kad ste pomenuli Sjenicu, ovdje je bio Milorad Milinković, jutros ja sam ga pitala, bio je on na listi ove podrške Debeli. Mama 2000+. Naš brat, njega zovu Debeli, ja ga zovem Milorad. Svi ga zovu Debeli, ja Milorad. Pošto nije debeo, ja sam debeo, nije on. Da. On je rekao da bi, da bi izgubio od vas kad je reč o geografiji, ali bi on vas... Tako učili smo se nas dvojica. Jeste veća, nije... Mi interno to pravimo. Ali je rekao bez razmišljanja da biste u geografiji pobedili, ali da biste izgubili muzika, gluma, mislim. Mislim da bi velika borba bila u istoriji i politici, pošto on stvarno mnogo zna po tom pitanju. Geografija, pravopis, stilistika, možda bih bio nešto uspešniji, ali tu je, tu bih svakako, ako bi išli oni Bazdulj, recimo, onda bih izgubio u svemu. Jer Bazdulj je... preporučujem ljudima, pročitaju, mislim, Nevidljiva družba ili... Yes. Ne znam tačno. Možda sam pogrešio, ali izuzetan roman i strašan i publicist i vrlo hrabar čovjek. On je iz Travnika. To sad je iz Travnika. Kad idete, ide Turbe, pa Komar, pa Donji Vakuf, pa Kopčić, pa Ćurčića Lug, pa Bugojno, pa Čipulji, selo mog oca. A Hercegovinu, da poznajete moju Hercegovinu, tako ili ne? Da, ni vi niste iz... s ove strane Drine. Uskog jezgra. Nisam. Centra. Ne. Beograda. Znam Hercegovinu, srpski deo Hercegovine, znam svako selo. Znam dobro, čini mi se, i zapadnu Hercegovinu, ovaj hrvatski deo, Hrvatima naseljen deo. Najslabije poznajem ovaj centralni, gde su Bošnjaci većina, dakle, govorimo o samoj dolini Neretve, od Konjica, Jablanice, Mostara do Stoca, a ovaj deo znam sve. Od Trebinja, Bileće, Nevesinja, Gackog, vašeg Ljubinja, Berkovića, a Trebinje počinje vam od Župe ovamo, od Ivanjice, Diklići, Poljice, Sedlari, Mareva, Ljut, to je Šešeljevo mesto, do Zavale, tu je pećina Vjetrenica, odatle idete prema Ravnom koji je već pod hrvatskom kontrolom i Bobanima koji gledaju na Slanu i taj Dubrovački deo, a ovo je sve ostalo srpsko. Tako da, znam kako ne bih znao. To je jedna od retkih stvari za koje mogu da kažem da geografiju bivše Jugoslavije, ali i geografiju celog sveta, mislim da dobro poznam. Pustit ćemo još jedan kratak snimak dok nam se bude pridruživao kolega. Pridružit će mi se sad kolega Ivan Tešanović. Pre nego što nam se on pridruži, ja imam samo jedno pitanje za vas iz tog dela, pa ću onda nastaviti sa tim sportskim zabavnim temama. A to je 2027. vam ističe mandat predsjedničkih. Kako... Svakako neću biti više. Kako vam ide ova viša, visoka trenerska škola? Hoćete li uskoro završiti 2027. kada vam istekne mandat? Hoćete li trenirati Zvezdu ili Partizan? E sad nešto po tom pitanju, ima nešto čudno u pitanju. Iako pretpostavljam da ste slučajno pitali. Zdravo Ivane, smem bar Ivanu. Naš gost voditelj, vi ste naš gost. Zato što ja sam sa svima nekako na ti. Dobro, možda smo se sreli na nekom basketaškom terenu u 45. Pa da, onda nekad se onda Mariji persiram ovako, iako koliko godina smo na ti, ali šta da radite. Da. Nije. Dakle, Ivan će možda da razume ovo bolje nego vi, Marija. Sigurno. Zašto? Pa mogao bih teoretski da treniram i jedne i druge, ali suštinski, naravno, toliko sam slab da su dovoljno pametni jedni i drugi da mi nikada ne bi iznajmili ili uzeli za neke mlađe kategorije.
Moja ljubav, mladost zemunska. Kaže se nikad ne reci nikada. Pujketa i ostalih od kojih sam učio košarku. A inače, zašto sam ovo rekao da je zanimljivo pitanje? Zato što sam ja kao klinac trenirao u Partizanu. Iako sam zvezdaš i tada to nisam krio, nas je bilo podjednako navijača Zvezde koliko i navijača Partizana, ali da ljudi razumeju zašto. Ja sam živeo u bloku 45, mali mršav klinac. Ja bio 161 visok, 42 kilograma. Recimo, naš centar je tada bio, Juda smo ga zvali, imao 188 i 80 kila. Ali ja sam se kasnije ušao u pubertet i ja sam danas viši od njega i teži od njega. Ali tada to nije bilo razvijeno da možete da procenite ko će da raste tom brzinom. Tek posle 10 godina posle toga je to postalo. Ali sam išao u Partizan zašto je Partizan bio u 20. oktobru. Što jest. Ti, Ivane, znaš, u 20. oktobru, dakle, bloku 70. Svoje vremeno. U 20. oktobru, ja na početku 45. pešice mi treba 12-13 minuta kroz 44. blok i dođem do tamo. Nije morala majka da mi daje ono 12 isečaka, onu dugačku kartu i tako dalje. Nisu baš bila neka presrećna vremena u to da bih mogao da idem negde drugo. Tako da, ali bi me pustili u tom smislu, ne bi me pustili zbog mog neznanja, ali bih imao pravo da vodim Zvezdu ne samo kao svedočeni zvezdaš, već navijači Zvezde su uveli pravilo da može onaj koji je bio u pionirima i kadetima, ali onaj koji je već u juniorima bio u Partizanu, više ne sme da dođe u Zvezdu i neće da ga primi prihvat. Pa dobro, mora taj filtr da se prođe. Ali danas suviše mator bih, naravno, Zvezdinu decu od 6. do 8. godine nekada, a inače u Partizan ne bih, iako sve činim da im pomognem i čestitam im na izvanrednim uspesima. Ja sam po tom pitanju iskreni zvezdaš i ne mogu da budem na dve strane. Ili igrate basket i dalje? Ne, suviše sam težak. Kolena? I sad hoću da se zahvalim ljudima iz Mege, da se zahvalim i samom Mišku Ražnatoviću i Dragoljubu Avramoviću, jednom fantastičnom treneru koji pravi izuzetne, treniraju čak i ovog malog dečaka Topića koji se sad vratio u Zvezdu, ali trenera i Danilovićevog sina. Trenira jednog strašnog Angolca, malog kojeg sam gledao, jednog dečaka našeg iz Kruševca koji je s otcem došao pa živi u Stepi. Oni u Mega Faktoriju rade. Fantastično rade. Fantastično rade i hvala Dragoljubu na svemu što me trpi i što mi šalja rasporede kad mogu da dođem na trening, jer sad ja moram i taj deo da položem. Verujem da ću ove godine 24. da završim fakultet, tako da ću da imam dva fakulteta. Pisali ste 2020. tako biš? Pa da, verujem da ću ove godine završim, 21. ja mislim, tako da ću završim ove godine taj fakultet i nadam se da me prime da neku decu tamo iza 27. da neku decu u mladosti, Ušću, Vojvode Stepe, Torlaku, da neke klince vodim, to je to. Da. Pa evo, pričali ste sa Marijom o toliko toga, turbulentna godina, zaista politički u svakom smislu, za vas kao predsjednika. Evo, mene zanima ovde na kraju godine, ne kao predsjednik, nego u stvari, kako predsjednik slavi novu godinu i novogodišnje praznike? Ali na ličnom planu nećemo sada predsjedničke. Ništa, samo gledam da prođe to vreme i da obavim, da sklonim što je više moguće papira sa stola. Zašto ja ne uzmem, pa kažem, uništite mi papire, ne, moram da pročitam papir svaki, tako da mi je nova godina idealna. Prvi, drugi, treći, nema nikog živog na poslu, to je idealno. Tad najviše posla uradite. Je li vam važniji Božić ili ne? Ono, mi se ovde uglavnom pričamo ko više slavi, kom je važniji Božić, kom je nova godina. Božić. Vaskrs je najveći naš praznik, ali Božić je najradosniji. Vadnji dan je prelep i Božić. Ako mene pitate, meni je Božić. Verovatno je većini ljudi nova godina, meni je Božić stvarno i mnogo svečaniji i mnogo lepši i za porodicu i za sve. Pa tad barem odmorite, ako sad ste rekli. Da, tad, pa dobro, tad. Idemo do mojih roditelja, pa je Vukan. Obično je Danilo bio položajnik, Vukan mali, sad ćemo da vidimo kako ide. Bio nam je selektor malo pre, on se raduje stadionima, obećava nam da će dati sve od sebe da se dobro pokažemo na Evropskom prvenstvu. Ja verujem u reprezentaciju Srbije, verujem da smo dobili grupu u kojoj možemo da idemo dalje, verujem da smo od dve reprezentacije bolji. Od Engleza, Englezi su, mislim, favoriti broj 1, ali Englezi i Francuzi su favoriti 1 i 2. Sve ostalo bi bilo veliko iznenađenje. Nikada Nemce ne otpisati, što bi rekao. Imam tu poslovicu. To je na itraka, da. Gary Lineker je rekao, fudbal je igra koju igraju svi, na kraju uvek pobede Nemci, čak i kad izgledaju slabiji, kao i kod nas. Izbori su političku utakmicu u kojim učestvuju svi, uvek pobede Vučić, tako da, tako vam i u fudbalu. Ali Nemce, Englezi, Francuzi,
A mislim da mi možemo da budemo glavno iznenađenje prvenstva. Evo, ja sam morao da vas pitam, kao dugogodišnji sportski novinar, ono što sam ja primetio za prethodne godine, da zaista veliki broj sportista, osvajača raznih medalja, svetskih, evropskih, da su oni primetili, odnosno sami potvrđuju, neki van kamera, neki pred kamerama, da je zaista nevjerojatno ulaganje poslednjih 10 godina u sport. A mnogo para nije dovoljno. Evo, moje pitanje je da li ide dalje, da li ste tu dalje, ide dalje, ide više. Jer vi kao država ste uradili na infrastrukturi, ali ponegde se možda gubi onaj rad sa mladima i još nismo uradili dovoljno, još imamo problema. Mi ćemo morati gradimo tek velike i atletske stadione i sve drugo. Mi ćemo sad probati, dali smo sad veliku pomoć ponovo u Atletskom savezu, recimo mimo budžeta, zašto sam uzeo taj primjer. Ne samo Ivana Vuleta, Španović, već očekujemo da mala Angelina, koja sad skače u punom treningu, kako se to kaže, kad su teške noge, skače preko 190, otac joj je strašan trener i sad on trenira i neke druge i ovaj mali, mislim da se Bošković zove, koji je skakač, koji kažu da talenta takvog nismo imali, pola metra više od Stekića skočio, dakle, a mala Vilagoš Kopljašica sad je uzet najbolji trener iz Evrope da zajedno sa njenom majkom radi, koja je bila trener do sada. Mi se nadamo po prvi put da možemo 3 medalje da uzmemo na evropskom prvenstvu. Znate, to je na olimpijadi, izvinite, u Parizu. To bi bilo ludilo za Srbiju iz atletike. Ludilo. Jeste. I verujemo, dakle, bukvalno. I verujemo da ćemo da imamo Nikolu Jokića u Parizu, da to bude najbolja utakmica svih vremena. Najbolja, najtvrđa i najzanimljivija utakmica, prava utakmica mi NBA i američki tim. Američki tim, ako nešto budem želeo da gledam ikada, to će biti utakmica. Pa zavisi od ukrštanja, što Ivan zna. Zavisi od ukrštanja da li je polufinalna ili finalna, jer ja mislim da Nemci neće imati, bez obzira na strašnu braću Wagner iz Orlanda, dakle, da neće imati na Schrödera, na sve druge, neće imati veliku šansu da nas pobede. Ne vidim nekog drugog da može da nas pobedi, samo Amerikanci. Dakle, polufinale ili finale, to će biti utakmica, svih vremena do sad. Amerikanci dolaze u strašnom sastavu, mi, verujem, dolazimo u najboljem, verujem da će Nikola da dođe. Onda je to... Pa to su sjajne vesti onda. Zbog koje ste se utakmice najviše nervirali u ovoj 2023. Videli smo na ovoj utakmici kad je Zvezda igrala. Sa koje godine bio Katar? Prošle ili ove? Prošle. Onda u Kataru sam se izlude od naših utakmica u Kataru. A ove godine... Dobro, košarku smo imali ove finale. Da, teško sam podneo poraz u finalu, ali dobro. Stvarno su naši sportisti sjajni. Sekirao sam se oko Đokovićevih mečeva, ali dobro, on je veliki pobednik, veliki majstor, tako da... On je samo radost donose. I mi opet idemo, samo da Ivanu kažem, pošto... Samo mi se ispričate, ja mogu i da odem. Sad idemo na dvocifreni broj medalje u Parizu. Na dvocifreni broj medalje. Imaćemo podršku našeg naroda u Parizu, ogromnu. Imali smo, uvećali smo broj sa 3 i 4 iz Londona i Pekinga, Pekinga i Londona, koje je bilo 2008. i 2012. Imali smo 8 u Rio de Janeiro, imali smo 9 u Tokiju, u Japanu. I sad moramo da pređemo na ovo. Pa pogledajte kako Mađarska napreduje. Mađarska postoje jedna od sportskih velesila sveta. 19 medalja, pa hej ljudi. Pokazali su nam i u fudbalu, nažalost, ali dobro. Pa i u fudbalu, ali da vam kažem, i u fudbalu se to vraća. Mnogo Orban ulaga u infrastrukturu. Mnogo, mora i da mu se vrati. Mora da mu se vrati. Uzimao i naše najbolje igrače, davao mađarsko državljanstvo. Radio mnogo. Fer je da mu se vrati. Pogledajte kakve je stadion izgradio. Pogledajte kakvu publiku Mađari imaju. Najbolju i najverniju publiku za svoju reprezentaciju. Mi nemamo takav odnos prema našoj reprezentaciji. Što naši reprezentativci hoće da igraju u Leskovcu? Pa što im je veća podrška u Leskovcu nego u Beogradu. Zašto se mi pobismo između Zvezde i Partizana ovde. I zato je dobro da imamo Leskovac, Zaječar i Loznicu, jer tamo će narod izgine za svoju reprezentaciju. Tako da, ja verujem u našu reprezentaciju i verujem da ćemo... Skoro sam siguran da ćemo daleko da doguramo na evropskom prvenstvu. Jesmo li završili, Ivane, imaš još nešto da pitaš predsjednika, pošto on samo na tvoje pitanje. Ja kao svedočeni partizanovac imao bi svašta da pitam svedočenog partizanovca, ali dobro. Dobro, nećemo sad o tome. Dobro, vi ste sad stvarno imate košarci izvanrednu ekipu, što se šalite, to je lepo. Upravo sam to htio da primetim. Izvanrednu ekipu koja donosi ogromno zadovoljstvo državi Srbiji i zato toliki ogroman novac dajemo košarkačkom klubu Partizan, ogroman novac. Zato što zaslužuje da dobije ogroman novac. Zato što na izuzetan način predstavlja ovu zemlju.
slažem. To kada igraju Zvezda i Partizan, za koga ću ja da navijem, za koga ćete vi da navijate, to je moja i vaša stvar, da sedimo, grickamo kikiriki ili jedemo ćevape i da jedan drugog zavitlavamo. Još samo kad bi mogli Ostoja i Nebojša da ovako razgovaraju kao vas dvojica za ovim stolom, ali to se vjerojatno nikada neće dogoditi. Kažem, kod nas u bloku se znalo, tu je bilo strasti mnogo, ali se znalo, patike ostaviš pa čekaš svoj red, tako. Pobednik ostaje na terenu, pa onda igraš tako basket. Da vas pitamo za kraj, kakva je godina pred nama ili ako hoćete da se na ovu Breninu pesmu oslonimo, kakve su 4 godine pred nama? Pa za Srbiju će biti odlične, a ove 4 godine za neke druge će da budu malo loši, jer će morati sebe da sagledaju i tako dalje, ali to je bilo onako šala. Izvinjavam se ako smo nekoga tom pesmom uvredili. Ja mislim da reč o lepoj pesmi, ako je to sve, ako je to najteže što mogu da nam prebace, pa zbog toga prete zatvorima i ne znam čime sve i tako dalje, to mi prete, ali neću da govorim ništa. Otkrio nam je selektor da će pozvati jednog igrača, ja ne znam kako se zove, ali sam postavila pitanje. Kostu Nedeljkovića. Jeste, u nacionalni tim. A i Gvozden je imao neku poruku za vas uživo u programu, ali žurili smo ništa da nisam razumela. Traže tamo da se izrade neki putevi da znate. Nikako, ne. Samo da vam kažem, ljude koji imaju takvu energiju, imate ih Gvozden, Vučko iz Informa, on sam svoj majstor. Čovjek je 12 sati na svojoj televiziji. I ljudi, rastu, ima energiju, ima Borisa, radi, Gvozden. Nema u koje selo nije ušao. I dao vam je prvi zadatak za Novu godinu, odmah da vam kažem. Neki, u nekom smislio. Selu neki put da izradite svašta, morat ćete Gvozden da se čujete sa Gvozdenom. Morat ćete sad da mu se javite na telefon posle ovog razgovora. Yes. Voli Gvozden Pranjane. Pranjane, da. Hvala vam mnogo što ste bili ovde danas. Sveća Nova godina svim ljudima. Hvala također i vama. I vama. I vama sve najbolje.